Zašto nisi stao da mi pomogneš? Jedno je od pitanja na plakatima slikom nastradale žene koji su na nekoliko lokacija u Loznici. Uz rodbinu to pitanje postavljaju i građani koji su, kažu, posle tog slučaja bili uplašeni i za svoju bezbednost. Protestu su se priključili i roditelji dečaka koji je 2017. godine poginuo u saobraćajnoj nesreći, a protiv počinioca tužilaštvo nije ni pokrenulo postupak. I danas dan sam uznemiren, jer ova bahatost je strašna. To ja ne mogu da zamislim. Da je moguće da se tako dešava. Nezadovoljan sam na rad tužilaštva iz jednog razloga koje je donijelo rešenje, znači da nema osnova za podizanje krivične prijave protiv vozača vozila koji je prošao pored znaka deca na putu i zgazio mi dete. Loznička policija po nalogu tužilaštva dan pre protesta privela je 36-godišnjeg muškarca iz Loznice zbog sumnje da je izvršio teška krivična dela protiv bezbednosti u saobraćaju i nepružanja pomoći povređenom. I uprkos tome, porodica i građani protestovali su ispred tužilaštva jer je, kažu, počinilac tog dela bio poznat već nekoliko dana posle nesreće. Nažalost, ja nisam ovde usamljen slučaj, zato što su mi se dosta njih javilo. Nažalost, tu je imali Dimitrije od 12 godina, tu je imali Radenko, tu ima dosta dece. Nažalost, da je na ovakav način morala javnosti da se skrene pažnja na rad tužilaštva u Loznici. U saopštenju za RTS, osnovno javno tužilaštvo u Loznici navodi da će osumnjičeni u slučaju nastradale žene biti saslušan, posle čega će biti doneta odluka o određivanju pritvora. Napominju da trpe ogroman pritisak zbog, kako piše u saopštenju, neosnovanih napada javnosti. U tužilaštvu kažu da su u ovoj fazi postupka preduzeli sve zakonske radnje.